Dobro jutro, dobri ljudi. Tačno u 7 počinju prve info na Informer televiziji. Moje ime je Jovana Radović, a sa mnom je moj dragi kolega Milan Dudvarski. Hvala, hvala. Tu sam i ja. Dobro jutro, dragi moji. Dobro jutro. Ajde da ne budemo mi sami ovdje u studiju, nego i da nam se vi javite na broj telefona koji ćete vidjeti naravno dole u dnu ekrana, a koji je 064-848-2497. Šaljite poruke, SMS, Viber. Nemojte da zovete, ne možemo da se javljamo. Može i neka sličica što da se ne vidimo. A uskoro očekujemo da se otvori naš mail na koji će gledaoci moći da nam šalju svoje probleme, a mi smo tu da pomognemo i pritegnemo u pomoć koliko je u našoj moći. Tako je, amiraću. Ali pre svega toga da čujemo najnovije vesti. Jel se slažeš? Idemo. Ponovo smo u našem studiju, slijedi rubrika Prelistavanje, a sa nama ovog jutra naše kolege nas čekaju u redakciji Nemanja Ćorić i Milan Stojadinović. Dobro jutro. Učite nam zvučne kako može. Dobro jutro. Sad ćemo i zvučnik da uspostavimo, pa ćemo se čuti malo da pričamo. Halo Cico, lezi, proradila veza. Dobro jutro kolege. Čujemo te. Drago mi je što me čujete. Meni je još draže što sinoć konačno naši odigraše fudbal 90 minuta. Tako je, tako je. Da krenemo s lepim stvarima, poslije ćemo one loše, loših stvari uvijek ima, nažalost. Ali ajde, ako se pojutro dan poznaje, onda da krenemo odatle. Da krenemo odatle. Evo, ako može režija, dobri duh iz režije, duđe u kompjuter. Pixijeva poruka, rezervišete hotelu u Njemačkoj, mi smo na evropskom prvenstvu. Pixi je već otišao na evropsko, ali dobro. Veliki posao. Evo kaže kolega Nemanja, polako. Trebamo i Bugare da pobedimo ovdje, pa da budemo mi onako mirni, staloženi, dodajemo i nadam se da se ne izblamiramo na tom evropskom prvenstvu. Jer već i to odemo onako kao velike nade, a onda ne bude baš dobro. Pa jeste tačno, ali nadam se da smo i da je Pixi, kako ga zovu, mister, da je shvatio gdje su rupe u našoj reprezentaciji, da to podhitno mora da se ispravi, jer koliko vidim iz ovog teksta, baš u kom si ti sada, da je odbrana opet bila problem, sem ovog Pavlovića, je li tako? Pa, slušaj, Pavlović, dečko, izginu svaki put kad ga gledam, ja mislim rekao na kraju utakmice da će dečko da padne. Da. Ali bukvalno da padne, koliko trči i stvarno se zalaže. Ne znam, pazi, nisam fudbalski ekspert, strateg, jako laik gledam. Vidim da mi igramo, opet smo se vratili to na trojica nazad u odbrani. Pa nešto mi to nije baš onako super, ali dobro je kad mi dajemo golove. Ma je, pa ali kad sevne kontra, onda smo u problemu. Jeste. I rezultat je dobar. Jeste. Dobar je. Pazi, moglo da bude gadno ono, u jednom trenutku na 1-1. Baš smo se onako bili... Da, nakon prvog poluvremena. Gledam onaj televizor i razmišljam, rekao, nemoj da ga razlupaš, Milane, kad ćeš da kupiš novi? Ali malo je falilo. Ali dobro, Mitar je tu, čovjek, dečko, koliko je dao? 5 golova na 7 utakmica u kvalifikacijama. Yes. Kako biš ide na pesma? Mitros on fire. Pa dobro, ti voliš da pevaš je, pa pevaj. A zovu ga i Mitro gol. Mitro gol. Jeste, gol mašina. Dečko, ako izgleda u svakom trenutku kao da se vuče, kao da će da padne ono. Kao, ne mogu da igram, a onda opa, i go. Lepo, lepo. Što tako? Dobro, slično smo igrali mi protiv Mađara, ali Mađari su ipak malo jači od Crne Gore. Da. Strašno je bilo što smo došli da u ovoj utakmici bude biti ili ne biti. Jeste, što kaže Tadić, znali smo da smo bolji i jači i zasluženo smo pobedili. Znali su, oni su znali, ali mi nismo znali. Mi smo čekali taj rezultat. Evo ga, kolega preko puta mene ovako maši glavom. Joj, gledao sam, nervozan sam bio. Ne, dobro, lepa vijest, stvarno ima ljubav. Dece. Moj sin, recimo, nikad nije gledao reprezentaciju na evropskom prvenstvu. Da. A nije samo on, ima problem. 2000-tu pamti nas, ono, mali procenat. Ostali, kao, jo, bismo igrali nekad na evropskom prvenstvu, kao. Niko ništa ne zna. 23 godine, pa skoro, 24 će biti. Pa, 24 godine će biti. 5 prvenstva smo za redom, onako, za stopce propustili.
Evo sad. Dobro, da. Bić. Bili smo na mundijalu. Pa na mundijal idemo. Mundijala nekako nam ta svetska prvenstva, ono, plasiramo se, mada odemo i onda baš... Ali nema veze, bitno je učestvovati. Jo, pa ti nisi, Jovana, uopšte navijač. Navijač je u fazonu, moraš pobediš. Dobro, ona voli. Pobjeda. Sto tišnja, ako nećete da pobedite i to. Da. Milane, imam samo jedan predlog pre nego što uključimo i Nemanju u ovaj razgovor. Ako se slažeš da uključimo i našu reporterku Valentinu, ona je trenutno u hitnoj pomoći, pa da vidimo šta ima da nam kaže, pa ćemo da nastavimo prelistavanje. Verovatno, posle sinoćne utakmice dosta ljudi imalo problema sa srcem. Ćemo da proverimo. Eto da čujemo. Da proverimo. Naravno. Se čujemo, Valentina. Dobro jutro, Valentina. Nalaziš se sa doktorkom Ivanom Stefanović, pa da vidimo kako je protekla noć u Beogradu. Mi ovog jutra na poznatoj lokaciji, dobro poznato, i sa nama naša doktorica Ivana Stefanović, koja će nam nešto više reći o tome kako je prošlo prethodni dan i prethodnih 24 sata, tačnije i noć iza nas. Dobar dan, doktorka Ivana. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Juče u toku dnevne smene naša ekipa obavila 146 intervencija, od toga 43 na javnom mestu i 5 pedijatrijskih poziva. Za 24 sata nije bilo akutnih koronarnih sindroma, što je dobra vest, ali i dalje veliki broj saobraćajnih nezgoda. U danu čak 10, 13 osoba je učestvovalo, 11 smo prevezli dalje, dve su zbrinute na licu mesta. Nažalost, dve teške traume. Prva se desila odmah na početku smene, 7.02, ulica 27. marta, mehanizam povređivanja pasa bicikla. Teško je povređen muškarac 44 godine i prevezen u urgentni centar. I u 17.23 u fudbalski klub Kovilovo, na fudbalskom terenu, teška povreda ekstremiteta muškarca 60 godina, on je prevezen u KBC Zemun. Noć je završena sa 97 intervencija, 19 na javnom mestu, 5 pedijatrijskih poziva, kažem, bez akutnih koronarnih sindroma, dve saobraćajne nezgode, tri osobe su učestvovale i sve tri su prevezene dalje. Jedna teška trauma nije iz saobraćaja, u 2.11, ulica Vojvode Stepe kod autokomande, došlo je do tuče. Mi smo prevezli teško povređenog muškarca 38 godina u crvenu zonu urgentnog centra. I za 24 sata 1473 ostvarene veze, prosek za ovo doba godine. Najviše su nam se očekivano javljali pacijenti koji boluju od astme, hronične obstruktivne bolesti pluća. Njima ovo hladno i vlažno vreme ne pogoduje. Dosta je zvalo i pacijenata zbog hipertenzije, da nisu svojom redovnom terapijom uspeli da održe krvni pritisak u normalnim granicama, pa su tražili i saveta, a za neke pacijente smo morali i da izađemo na teren, i dosta pacijenata sa temperaturom. Tako da tražili su savet, nije bilo ništa ozbiljno da bi morala da interveniše hitna pomoć. Hvala vam najlepše, divni ste. To bi bilo to od nas. Čuli ste kako je prošlo prethodni 24 sata do sledećeg uključenja studija. Valentina, imam ja samo jedno pitanje, ako može doktorka da ostane. Imaju kolege pitanje. Htio sam da vidim da li je možda bilo veći broj nekih srčanih napada zbog ove utakmice koju smo imali. Kolega Milan pita da li je bilo više slučajeva sa srčanim napadima zbog utakmice sinoć? Ne, mi smo to jako dobro podneli. Za 24 sata u našoj službi nije bilo ono što vi kažete, srčani udar, neželjeni koronarnih događaja, bar u našoj službi. Da li se neko sam javio, ali ja mislim da mi imamo srce da izdržimo sve ono juče i da se radujemo. Hvala, to bi bilo to od nas. E, hvala obema na ovom uključenju. Vidimo se, Valentina, na narednoj lokaciji. Hvala. A mi ovde nastavljamo prelistavanje. Ajmo dalje. Ajmo dalje, tu gde smo i stali. Ali ajde sada da uključimo i Nemanju, našeg kolegu Nemanju Ćorića. Pa, kolegi, ja bih počeo sa jednom strašnom vešću. U Izraelu raketa, sada pitanje čija, usmrtila je 600 ljudi u jednoj bolnici, više od 900 je povređeno, strahuje se da će broj žrtava rasti. Sada pljušte optužbe da je sve strane reagovala i međunarodna... Ubica ti nešto nije dobro. Da se čujemo? Čujemo se. Je li u redu sad? Reagovala je međunarodna zajednica. Mi na našem portalu imamo taj snimak, ako... Nemanja, izvini, moram da te prekinem, ipak imamo problem neki sa tonom, ajde da Milan nek nastavi.
Pa ti se uključi, kada budeš namesti tu malu bubicu. Eto, u Gazi, sinoć, baš onako strašne scene. Ima na našem portalu, ima snimak pada rakete. Velika... Šta bi? Velika tragedija. Totalno je nebitno ko je u ovom slučaju ispalio tu raketu. Kogod da je to uradio, počinio je stravičan ratni zločin. Pogođena je bolnica u pojasu Gaze. Poginulo je 600 ljudi, verovatno i svih 1000. Strašno. Strašno. Međusobno optuživanje, tu sada ide Hamas, naravno optužuje izraelske odbrambene snage. Izrael demantuje to, kaže ne, u tom trenutku je palestinski islamski džihad ispalio salvu raketa prema Izraelu. Jedna raketa je izgubila svoju putanju i pala i udarila u bolnicu. Baš onako malo čudno da padne baš na bolnicu. Ja se plašim samo da se to sad ne iskoristi, onako velika tragedija. Ovo je potpuno isto kao što je onog 7. oktobra, ali tako? Ne, tako 7. oktobra kad je Hamas raketirao civilne ciljeve u Izraelu, u jevrejskim zajednicama, sada je neko raketirao palestinske civile. U toj bolnici se ljudi kriju zbog stalnih napada, opasnosti. Računa se u ratu da su bolnice sigurne. Nažalost, mi ovde u Srbiji dobro znamo, sećamo se svi kako su 99. ti dobri ljudi sa zapada gađali bolnicu gore na Dedinju. Tako da, kao što sam mnogo puta rekao, u ratu je sve dozvoljeno, nažalost. Da. I loši ljudi rade loše stvari. Ja se samo plašim da ovo nije sada kraj, da sad ovo ide ono brzino kolo, ima da osveta da bude stravična. Kogod da je ovo ispalio... E, onda tome nema kraja, da. Nema kraja, da. Nema kraja. Evo, Nemanja je, ja mislim, sada u funkciji. Da li se sad možda? Je li sada dobro? Evo, kolega može i više da priča, s obzirom da danas dolazi u Izrael i Biden. Tako je, dolazi i Biden. Najavio je svoj dolazak. Evo, mi imamo na našoj naslovnoj strani... Biden poslao vojsku u Izrael, 2000 marinaca je raspoređeno kod izraelske obale. Da, Nemanju. Trenutno se ne zna gde su... Nećemo ti opet Nemanja. Šta nije u redu? Ne znam. Ti si, bre, ti si ovaj ko se zove neko sada... Neko tu nešto namerno radi. Neko ti ovaj ko se zove... Čekaj. Ono... Da vidim ovako da li se... E, sad se odlično čujemo, da. Onda je nešto do ovoga, e. Samo treba naći način. Da. Evo sad ko pevačica drži ovako ispred. E, pa moram ovako, inače neće nešto se zakači. Možeš ti da nam daš malo više detalja. Pa trenutno, zaista se ništa ne zna o tome čija je raketa. Oglasio se premijer Izraela Benjamin Netanjahu. On je rekao da zna ceo svet, varvarski teroristi su ti koji su napali bolnicu u Gazi, a ne izraelske snage. Teroristi koji su okrutno ubili našu decu, ubijaju i svoju decu. Hamas je naravno optužio Izrael. I sada, kao što je rekao kolega, sigurno ćemo imati neki osvetnički napad. Hamas, čak može, i da su oni krivi, oni će ovo iskoristiti. Krenuće verovatno jedan masovni raketni napad kao što je to bilo. Videli smo koliko oni imaju raketa, ono je nenormalno. Oni svojim katakombama čuvaju strašne zalihe, odakle im to... A si gledao onaj snimak kad oni prave rakete od vodovodnih cevi? Kada prave, mislim, sad da li je to zaista tako ili je to možda neki malo propagandni snimak? Jeste propaganda, ali pazi, činjenica je da je njih neko obučio da oni naprave sami rakete. Tako je. Mislim, sada pitanje je ko. Govori se o Iranu, da je Iran tu najveći podržavalac. Međutim, ja baš i ne verujem u to. Iran ima svoj Hezbollah koji se zna da im oni pomažu i to. Sada Hamas, to je već neka malo druga priča. Tu postoje razne teorije zavere odakle Hamas oružje, da možda i neki saveznici Izraela malo dopremaju
oružje Hamasu ispod žita, tako da... A koliko postoji... Pazi, vidio si kako su ovi iz Hamasa naoruženi. Ranije su uvek nosili Kalašnikova, danas američke M4, M16, da. Sve novo. Najsavremenije naoružanje, da. Pa najsavremenije ručno naoružanje, pa ali... Vojne bije svijetlo oružje, rekao se davno, ljudi. A pitao sam da pitam, da li je moguće, recimo, pošto se i to pojavljuje po stranim medijima, da je Hamas upropao, tako kažem, metoda da puštaju, da prikazuju kako puštaju onu ženu sa detetom, sećaš se, pa su teli tako da se pokažu kao humani, pa im je propao to, taj metod, pa su sada otprilike probali možda da izvedu ovako nešto da bi ipak okrenuli svet na njihovu stranu, jer evidentno je da osim možda nekoliko država njih niko ne podržava. Pa, pazi, činjenica je da uopšte Hamas ima tu teoriju što više krvi, više žrtava, javno mnjenje će se na kraju okrenuti na našu stranu. Uh-huh. E sad, da li će to baš biti tako, nisam siguran. Oni pokušavaju ono, igraju vruće hladno. Uh-huh. Sve, Izraelci to rade isto, vruće hladno. Čas smo dobri, šaljemo pomoć u Gazu, onda prekidamo pomoć u Gazi. Tako i Palestinci. Hamas konkretno, ne Palestinci, moram da se ogradim. Da. Narod je tu najmanje, narod i Palestinci su žrtve. Hamas koristi tu, oni imaju koliko? 200, 250 talaca su uzeli. Da, 200, oko 200. Oko 200 talaca i sada igraju to ono, igrokaz, što kažu, pozorišnu predstavu. Pustit ćemo ovo, pokazat ćemo kako smo mi dobri. Da, oni su dobri, ali ne verujem da su ljudi baš zaboravili da je pre nema dve nedelje šta su uradili u onim kibucima, kako su ubijali i žene i decu. Jeste. Bukvalo bebe su ubijali i palili. A sad postaje se jedno pitanje, samo možda ću dodajem u teorije zavere, ali postaje se pitanje kome to sad zapravo odgovara. Mi smo imali ovih prethodnih godina da se međunarodna zajednica, ne u većini, ali veliki broj država, da se polako okreće malo na palestinsku stranu, da malo pozivaju Izrael da dozvole to formiranje palestinske države. Da se neki dogovor postigne i tako. Izgledalo je kao da će međunarodna zajednica konačno pritisnuti Izrael da možda i dođe od nekog dogovora i onda odjednom mi imamo to klanje, ubijanje i sad onda svako normalan gleda i kaže pa ko može to da podrži. Uh-huh. Evo, za sad su se Rusija i Dubaj, odnosno Ujedinjeni Arapski Emirati, oglasili i traže hitnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Pa dobro, to je bilo za očekivati. Da. Uh-huh. Mislim, meni to nije ništa čudno. To što Rusija traži hitnu sednicu Saveta bezbednosti, Izrael je američki saveznik. I Amerika je mnogo puta rekla kako oni podržavaju Izrael, mada ja i dalje mislim da to što zvanična politika Bele kuće je da podržavamo Izrael, ne znači da ona, sad ja idem u teoriju zavere, američka duboka država, ona njihova namenska industrija, vojna industrija, ne naoružava Palestince i omogućava im da nastave taj rat. Uh-huh. Taj rat traje 75 godina, to smo pričali mnogo puta i ne vjerujem da će se završiti za 5 dana. Uh-huh. Mi imamo tu samo one male trenutke mira između stalnog rata. Ali bukvalno trenuci mira. To ono, to ne može, nisu to ni godine, to su bukvalno dani, meseci mira. Ne znam, neko je nahuskao, rekao sam, opet idem ja malo u zaviru. Uh-huh. Zapadu loše ide u Ukrajini, to Nemanja isto svaki dan prati. Koji je? 601. dan? 603. sad ja mi... 603. IH. Čišali smo 600 dana rata u Ukrajini. Zapadu loše ide u Ukrajini, uništava se njihovo oružje. Najlakše je, Bliski istok je bure baruta više od pola veka. Da. Lako ih je gurnuti na tu stranu za rat. Veoma lako. Uh-huh. Jest, slažem se. A sad ajde da evo da, ako se slažete svi, da i vidimo ove malo veseliju priču, odnosno onako pozitivnu baš priču. Naš predsednik, je li tako, Aleksandar Vučić je u Kini. Da, to je... Mnoge lepe stvari. Ogromna priča. Pa, evo, imamo i veliki tekst u novinama. Cela delegacija je tamo. Novi deal sa Kinom.
predsednik Srbije Aleksandar Vučić i kineski lider Xi Jinping potpisali su juče sporazum o slobodnoj trgovini i dogovorili nove projekte. Put svile postoji hiljadama godina. Ovo je sada put svile 21. veka. Da. Da. Nema tu šta. Trebamo da budemo deo toga. Kina je ekonomski stvarno zmaj. Veoma su ono ekonomski napredovali, proizvode ogromne količine svega. Od igle do... Da, do lokomotive. Pa nije lokomotive, sad smo već u onome satelita. Dobro, možda, evo, možda da nabavimo mi. Ne bi me začudilo da jednog dana možeš preko AliExpressa da naručiš neki portable satelit, ono da pošalješ, da eto vidiš šta se dešava negde u komšiluku, ono, otko znam. Uglavnom, to su dobre stvari. Pritom, u Kini je sada trenutno i Putin, tako? I jest, Orban. Jest. Svetska elita se skupila na summit, na kongres, kako god se to naziva sada, više ne znam ni, čak kažu summit, čas kongres, nema veze, uglavnom sastanak na visokom nivou. Bitno je da mi imamo korist od te Kine. Kina, naravno, neće to za džabe. Kina gleda i svoju korist, ali međusobna korist je uvek dobra. Jeste, dobra je rečenica predsednika Srbije kad je izjavio dok mi čekamo da uđemo u Evropsku uniju, mi moramo da se pobrinemo za sebe. Pa, slušaj, ta Evropska unija je ono imagine da Evropska unija. Mislim, ja više, možda sam pre 20 godina imao neku želju da uđem u tu Evropsku uniju. Sada, stvarno, apsolutno ne vidim neku korist ulaska Srbije. To je moje lično mišljenje. Nemojte da mislite sad, drugi imaju pravo i na svoje mišljenje. Tako je. Da. Samo da kažem, koliko se sad uspaničili ovi sa zapada, javio se onaj Peter Stano, onaj pametni što se uvek javlja, što nas i on je rekao je nešto kao Srbija će to morati da raskine kada uđe u Evropsku uniju, to je njena obaveza, super, prijatelju, eto, kad ćemo mi da uđemo u tu Evropsku uniju? Hajde reći. Raskinućemo, evo. Da, hajde reći. Ali pazi, ja ne vidim ni zašto bismo mi raskidali nešto što je nama stvarno u prilog ide. Da. I Evropska unija ta sama ima dogovora sa Kinom. Tako je. Pa čekaj, je li Kina kupila Luku Pirej? Tako je. Koliko se seća po posljednjem mom poznavanju geografije, Pireje u Grčkoj. Grčka je u Europskoj uniji. Pa šta hoćete onda? A da, i da ne pričamo samo o delovima, recimo za mobilni telefon i tako dalje. O, to da. Ukinut ćemo ovo, zabranit ćemo ovo, ali ćemo da kupimo sve ovo drugo. Veliko licemerje, jedno veliko. A, Zapad je uvek bio poznat po tome da je ono... Ne radi to. Mi ćemo da radimo, ti ne smeš. Da. A Milane, šta ti misliš o ovom putu što treba da se izgradi, kako ga zovu? Osmeh Vojvodine, da. Smajli. Slušaj, putevi su uvek dobrodošli. Ja kao vozač najbolje znam, prošao sam, aj znaš i sam, Milane, išli smo po terenima u razne delove Srbije i okruženja. Mogu da kažem, što više puteva, brže se bre stigne. Ljudi, budimo realni. Ja nemam ništa... Nek se prave ti putevi. Nemoj baš ono da se uništavaju neke stvari, ako može. A ovako, taj osmeh, ono povezivanje severa gore, dobra stvar. Jeste, povezat će se i Zrenjanin i Novi Sad, autopute. Pa pazi, ja trenutno onako, kad treba da idem u Zrenjanin, uhvati me neka muka. Kad samo pomislim koliko meni treba dok ja prođem sva ona naselja, pa da izađem tamo na magistralu, i bre, oduži se taj put do Zrenjina kao da je preko sveta. A to je tu. To bi trebalo... Ali mnogo je zanimljiva činjenica osmeh Vojvodine. On zapravo na ruti i na karti izgleda kao smajli. Da, on izgleda kao smajli. Pa dobro, nek se zove kako god, nek se zove i kez Vojvodine. Meni je totalno nebitno da se napravi i da bude u funkciji. Svemu sluti na dobro, što je bitno. Da, pa dobro, ti gledaš. I ona se osmehuje non stop i onda je sve u osmehu. Nego šta. Da, evo, kolega to odmah brani. Mislite, ne prozivam te, naprotiv, koleginice. Ne, i ne shvatam da me prozivaš. Ne, stvarno je bitno... izgradnja puteva, železnica, pa to je ono nešto što je sasvim normalno, civilizacijska tekovina je sada to razvijenje saobraćaja. Jeste.
Jeste, dakle, rekli da smo juče koliko je ta putna infrastruktura od ogromnog značaja za bilo koju zemlju, pa i našu naravno. Pa ja se sećam kako su se ljudi bunili kad se pravio Miloš Veliki. Jeste, neke stvari su urađene, možda nisu trebale tako, ali su urađene. U krajnjem slučaju, ljudi su se bunili protiv terazijskog tunela. Da, da. Tako. Ljudi su se bunili protiv autoputa kroz Beograd, Mosta Gazela. On danas mučeni, ja kad god pogledam one kamere ili kad treba da naiđem na Gazelu, uhvati me muka. Ali ljudi imaju otpor prema inovacijama. Pa dobro, imamo svi mi otpor prema... A kasnije se to ispostavi kao nekako primitivno. Jer sve su to tekovine koje nam ostaju generacijama i generacijama. Posle se koristi. Da. Ne znam. Ja kažem samo jednu stvar. Nek se pravi, nek se zida, nek ima tu neku namenu koju treba da ima i to je dobro. Ostalo, generacije koje ostanu posle nas, one će da najbolje ocene da li smo nešto radili kako treba ili nismo radili kako treba. Nije na nama da sudimo, radimo dobro. Bitno je da radimo. Doduše, ja nisam pristalica Vučkove, ona raditi, samo raditi. Ja treba malo da se odmori čovek, ali on nek radi i samo radi. Jeste, jer ako se ne odboriš, kako nemaš snage za... Pa pazi, pre par godina sam mogao da radim po 15 sati dnevno. Danas već... mogu da odradim i posle toga da odbolujem, ono, ko džedo, da legnem i da spavam. Hoćeš ti možda da ideš s ovim novim vozovima do Subotice? Pravo ti kažem, ja se vozom nisam vozio... Sad razmišljam da li sam uopšte u ovom veku. Ja se izvinjavam, možda zvuči onako ružno, ali ranije sam volao da putujem vozom. Doduše, ja, pazi, evo, volao sam ono te kraće varijante, ne baš nešto, ali jednom prilikom sa sadašnjom suprugom, ona imala uvek, kaže, idem na more spavaćim kolima. Pa rekao, dobro, ajde, idemo spavaćim kolima. Ona je u tim, nisu bila spavaće, nego kušet, nas šestor onako u onim boksevima. Moja draga je zaspala pa na izlazu iz Beograda, a Milan uoči ovolike. Ne mogu da spavam, pročitao sam sve što sam poneo za 10 dana čitanja tamo na moru. Ja sam čitao u vozu. Kad me je konačno uhvatio san negde pre zoru tamo, ma kakvi zoru, 5 ujutru, 6, ova se budi, hej, daj mi nešto da jedem. A meni ono, daj, gde će ti duša? Putovanje vozom je lepo, to je neki... I romantično. Pa evo, ova romantika. Yes. Nije bila romantika, bilo naš šestoro, kažemo, ono, kušet. Pa šta? Bila jedna porodica sa dvoje dece i pritom čujem ja hrče neko. Ja pomislim, rekao, ja, ovaj čovjek hrče. Onda provalim, ne hrče taj čovjek, nego njegov sin, klinac od 5-6 godina hrče, ubija. Ubija je, ono je. Gledno, bila jedna ovako lepa putešestvija. Da, pazi. Prvi dan na plaži bila ono, onesvešćeni smo, suncobrana spava, draga moja, pliva, ono, sva srećna, ja, ono, ko zgaženi karanfil, ali dobro. Lepo je, vozi onako, imaš tu komociju da u jednom trenutku ustaneš da se prošetaš. Imaš toalet, imaš sve, u toku autobusu imaš onaj toalet, ali to je više, ne znam kako da nazovem, ono... A dobro, da. Ja s ovom kilažom u to da uđem nemoj. Za tako daleka putovanja komfornije voze svakako. Biće novih ovih vozova i tu nema priče, tako da pa, jedva čekam da stignu ove kompozicije. Ja čekam da bude ono ko u Star Warsu, na zvezdanim stazama. Teleportuj me, puf! I da pređem na drugu stranu, ali daleko smo od toga. To bi bilo stvarno lepo. Ja ne znam, teo sam da kažem da je jutro u Beogradu počelo onako malo lošije. Imali smo izletanje autobusa na Miljakovcu. Dve osobe su lakše povređene. To je u Miljakovačkoj šumi. Pretpostavljam, pošto dolazim iz tih krajeva, da je jutros onako, to oko 4 sata bilo poprilično hladno. Ne bi me čudilo da je bilo onog prizemnog mraza. Da. Autobus je izleteo u blizini okretnice, znači baš u šumi. Dve osobe su lakše povređene, koliko sam ja vidio. Jeste. Samo jedan apel vozačima, molim vas,
Ujutru, evo na mene, jutro kad sam upalio auto, krećem, počeše da bipću oni senzori, opasnost od leda. Stvarno, svi smo malo se opustili. Dugo je bilo ovo leto, traje, još uvek kažu da se vraća sada, ali u jednom trenutku doći će mraz. Ali imali smo nagli presek. A nagli presek je, jeste, ja sam koji, kako ono, u Alan Fordu, ja i Jeremija, sve me nešto boli ovde, žiga me. Jesmo, jeste, i to je malo uticalo i na ljude. Imali smo, samo da vidim da li mogu da... Ja, tamo ti to, pogledaj, ti to, ja da pitam Nemanju, je li utiče vreme na njega, je li hipohondar? Pa jesi li meteoropata? Pa nisam, ja, meni... Ko se smije, Milan? Ne, meni ovo vreme malo ladnije i odgovara. Ja sam takav. Pa, ja sam takav, vrućinu ne podnosim. Ali koliko čujem, vrućina nam se sada vraća. Da će... Jeste, ali samo u petak. Samo u petak. Da. Da. Evo, našao sam ono što sam treba da kažem. Zbog ovog vremena ljudi su malo onako ispali iz vinkle. Imali smo tuču u tramvaju kod Cvetka. Niko živ tu ne zna šta, kako, zašto. Ljudi stvarno, kad su ove velike promene vremena, dolaze u neku situaciju malo, što kažu, odlepe. Da, da. Stvarno, i plašim se samo da, evo, gledamo ovo baš onako nemile scene. Neki ljudi se sklanjaju, neki... Na kraju, koliko znam, vozač tramvaja došao, počeo da ih razvađa. Evo ga vozač, čovek je ono... Šta tu se obraća? Šestica, sedmica, četrnestica? Od tramvaja. Šta god da je, nebitno je, bitno je da ljudi stvarno treba da imaju malo onako i razumevanja i empatije za druge, a ne samo udri. Evo, kad već pričamo o tome, empatija, pomaganje drugima, brat Renata Grbića je spasio davljenika iz Dunava. Čovjek je skočio sa Pančevačkog mosta. Ima, ja mislim, evo je fotografija. Duško Grbić, brat Renatov, je sa drugom Milošem Radivojevićem uspeo čamcem da stigne i da spasi tog čoveka. Pa pomažite ljudima, nemojte samo se bijete. Yes. Ja drugo nešto da kažem u ovom trenutku ne mogu. Mislim, dovoljno je tuče svuda u svetu, sad i mi da se bijemo ovde međusobno zbog verovatno nekih gluposti. Na. Evo još da za kraj da sa Nemanjom još da prokomentarišemo ovu vez da je Ujedinjene nacije su noći, odnosno UNIFIL, tako? Noći su napustili oblast između Libana i Izraela. Konvoj zaslužen za smirivanje tenzije su otišli, pa Izraelci strahuju od napada iz Libana pa, i Sirije. Koliko sam ja nešto jutros ispratio, već neke tamo lete rakete protivtenkovske. Da li će to sada prerasti u jedan veliki sukob Izraela i Hezbolaha kojeg podržava Iran? Ja se nadam da neće, jer to može da zapali ceo Bliski istok. Izrael, kao što znamo, već je u istoriji gađao neka postrojenja u Iranu. Oni opet mogu to da urade. Svi se nadamo da neće do toga doći. Zato i Amerika došla sa svojom silom da bi kao Iranu poslala poruku da ne ulazi u sve to. Međutim, šta se tu zapravo dešava u Libanu? Ko ispaljuje te rakete? Hezbolah tvrdi da je to samo odgovor, da prvi počinje Izrael. I dok to sad traje tako raketa za raketu, to i može da prođe, ali svi se nadamo da neće prerasti u neki veći kopneni sukob. Znači, recimo, Nemanja, da su, ko je pravio raketu Jerihon? S kim je Izrael projektovao zajedno Jerihon? Pa mogu samo da... Sa Iranom. Pa da. Je li Šeh Reza Pahlavi bio glavni saveznik Amerike na Bliskom istoku? I 79. kad je... I do 79. jedini saveznik Izraela faktički na Bliskom istoku je bio upravo Iran. Sada su najljuči protivnici. Ono, krenulo se kolo, islamska revolucija i nema više prijateljstva.
I ono što je meni zanimljivo, izvini Milane, kolo sreće se okreće kada je istorija u pitanju. Scholz je rekao, Nemačka će uvek stajati uz Izrael. Ah, Nemačka će uvek stajati uz Izrael. Znamo mi kako su, šta su Nemci radili sa Jevrejima, tako da... Ali evo, gledam, ako može da se uđe u moj kompjuter, dobri duh iz režije, znate li ko ovo leže na aerodromu u Izraelu? Olaf Scholz je bio sa delegacijom u Tel Avivu i u tom trenutku oglasile su se sirene i Olaf je onako baš lepo zalegao, ko pravi vojak. A, dobro, dešava se. Pa, dešava se. Sada radimo, nije to svakako situacija ono što se kaže običajena. Nažalost, i mi smo prošli kroz sve to. Prošli smo mi i nadam se da nećemo proći više. E, ništa, teo sam samo da vam kažem, hvala vam za još ovo jedno detaljno i lepo prelistavanje. Hvala je vama, prijatno. Čujemo se sutra. Sutra. E, Milane, sada da odemo do Automoto Saveza Srbije i da vidimo kakva je situacija na ulicama Srbije. Dobro jutro iz Automoto Saveza Srbije. Vozače očekuju dobri uslovi za vožnju, temperature u najtoplijem delu dana do 20 stepeni, a saobraćaj koji je van gradova umerenog intenziteta odvija se bez vanrednih zastoja i prekida. I pored povoljnih vremenskih uslova, budite pažljivi, vozite opreznije i pripazite na pešake, a posebno na ulicama oko škola. A kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, od danas počinju radovi na rehabilitaciji kolovoza na delu autoputa Petlja Beograd u zoni Mosta nadvožnjak broj 18 u smeru Niš-Novi Sad. Ovi radovi se izvode u dve faze, pri čemu se u prvoj fazi u smeru Novi Sad-Niš-Čačak saobraćaj odvija normalno, dok se u suprotnom Niš-Čačak-Novi Sad koristi zaustavna traka i paralelna rampa, dok su preticajna i vozna traka zatvorene za saobraćaj. A radovi na održavanju optičkih kablovskih instalacija izvode se u pokretu na delu autoputa Petlja Vrčin, Petlja Tranšped u smeru ka Beogradu, pri čemu se povremeno zatvara zaustavna traka. Dalje na autoputu na deonici Petlja Kolari, Petlja Požarevac, zona pre i nakon Petlje Smederevo u smeru Niš-Beograd izvode se radovi na preslačenju kraćih deonica, pa se saobraćaj u smeru ka Beogradu odvija samo zaustavnom trakom. Zbog radova je zatvoren most preko Rokovog potoka na putu Petrovaradin-Sremski Karlovci, ali je saobraćaj obustavljen i na glavnom putu kroz Sremske Karlovce zbog radova koji se izvode na obnovi ovog državnog puta u smeru ka Inđiji. A do 1. novembra obustavljen je saobraćaj i u zoni nadvožnjaka u Staroj Pazovi zbog izvođenja radova na deonici Golubinci i Stara Pazova. Alternativni putni pravac je preko Inđije i mesta Putinci. A prema poslednjem izveštaju koji smo dobili od Uprave granične policije na našim putničkim terminalima nema zadržavanja na graničnim prelazima. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put. Milane, pre nego što nastavimo sa našim programom, ja bi se ovde zaustavila da kažem i pročitam našim gledalcima poruku koju smo dobili, a to je ljubimo vas, divni ste, dajete nam volju za dan. Nije se taj neko potpisao, hvala vam najlepše na ovakvim porukama i ovo nama isto uliva i volju i elan za rad. Tako je, tako je. Sad kako su raspoloženi Beograđani, čućemo od našeg taksiste Predraga Damjanovića, tačnije taksiste Pink Taksija. Da li se čujemo? Da li smo na vezi? Dobro jutro, Predraže. To ti je kad zujiš kroz grad, mora da se prolazi kroz neki gde nema dometa. Još morat ćemo da vidimo na kojoj mreži. Pokušat ćemo opet da uspostavimo vezu. Da. Verovatno mora da se stane, da bude auto u miru da bi mogli da komuniciramo. A, dobro. Hoćemo dotle da vidimo kako nas vreme očekuje. Ajmo da vidimo. Danas, da vidimo kakva je temperatura, vazduh i sve što smo pripremili za vas kada su servisne informacije u pitanju. Še? Dok čekamo Predraga da opet bude sa nama u studiju. Trenutno je samo 3 stepena u gradu. Stvarno? Da, samo 3? Jest. E pa eto, to je onaj razlog zašto je autobus poklizao. Inače, najniža temperatura je od 0 do 7 stepenja, najviša dnevna od 16 do 20 danas, bez kiše, ali kako smo malo pre pričali sa našim kolegama, u petak skoro 30 stepenji. Da, da. A znaš šta, ja predlažem da mi pogledamo onda naš prilog o cveću, jer dok je lepo vreme... Može. Idemo do Smedereva, tamo će sajam cveća biti do kraja meseca.
Boje, mirisi i ukus jeseni prelivaju se od ovog vikenda glavnim gradskim trgom u Smederevu, gde na jednom mestu možete da kupite sve što vam je neophodno od zimnice, voća, ali i saznate kako da vam terase ili dvorište budu cvetni tokom cele zime. Krupna hrizantema, viola i sitnocvetna hrizantema. Može u saksijama, može i u baštama. Višegodišnje su biljke, ne mrznu, opstaju za sledeću godinu, a viola cveta i cele zime, do kasno u proleće. Da li im je potrebna neka posebna nega? Ništa posebno, znači samo malo da se bolje zaliva. Biljka ostaje u korenu za proleć. U proleć izbiva nova mlada biljka i za sledeću jesen imaju novu cvetnicu. Uz klasične tuje i začinske biljke, ako ste ljubitelji južnog voća, ovde možete naći i sadnice nesvakidašnje za naše podneblje. I to je ona samoprašivajuća vrsta, znači koja nije potrebno muško-žensko, bukvalno sama sadnica za sebe može. I dobro, recite mi sad, kada mi recimo kupimo taj kivi, šta se radi sa njim, kako da ga održava neko koga uzme? Pa znate kako, generalno kao i za sve ostalo praktikuje se obična zemlja, sadnja u dvorištu, bez ikakvog đubriva, tako zalivanje redovno i to je to. Može sada da se zasadi u ovo doba, neće mu smetati zima? Može, naravno, tako da sada je idealno vreme za sadnju, tako da ne smeta ništa. Kada može neko ko kupi sada ovu sadnicu da očekuje prve plodove? Pa od ovih sadnica generalno koje mi imamo nekih starosti, da kažemo od 2 godine, pa za još neke 3 do 4 godine, dok još stablo ne odrveni i dok biljka još ne poraste. Vredne ruke žena smederevskih udruženja, osim uobičajenog slatkog i slanog programa zimnice, ajvara, pinđura, domaćih sokova, džemova i slatka, ove godine nude i nov proizvod, mali džano. To je od belih paprika pečenih, plavi patlidžan pečen, oljušten i zeleni paradajz pečeni. Sve se to ispeče, samelje se, uprži se dobro, doda se malo senfa i rena, fantastičan dodatak uz pečenje, uz roštilje, uz bilo šta salata, fenomenalna salata. U zimskim mesecima koji dolaze nikako ne treba zanemariti i ono što nam je najvažnije, a to je zdravlje. Imunitet se najbolje jača pčelinjim proizvodima, medom, mlečom i propolisom. Imamo našu pergu. Šta je to? To je pčelinja pogača, to je vitaminska bomba. Pčela sa tim prezimljava, time se hrani cele zime i tako prezimi. A za nas je znači i hrana i lek. To se uzima jedna granula dnevno, znači ujutru stavi se na jezik i 10-15 minuta ne uzimate ni hranu, vodu za održavanje organizma. Ako je dosta slab organizam, onda pojačate. Jednu ujutru, jednu uveče, isto tako. Jesenji sajam cveća, meda, zimnice i vina tradicionalno organizuje grad Smederevo sa ciljem podrške lokalnim proizvođačima u plasiranju svojih proizvoda. Ove godine manifestacija će trajati do kraja oktobra. Zapravo, Milane, ovo nije samo sajam cveće, nego sajam zimnice i meda. I da. Da. Voliš me? Volim i med. To smo juče Miloš i ja pričali da ko se plaši od pčela i ko je alergičan, za njega je to malo problematično, ali u stvari med donosi zaista dobrobite po ljudski organizam jer je namirnica koja nema rok trajanja. Da. Može da traje hiljade i hiljade godina. Slažem se, ali kad smo već kod toga, ja od tih stvari najviše volim ajvar. Ajvar, jesi li ostavio zimnicu već? Nisam. Tek treba. Ne umem to da radim, ali koristim majka mi to napravi i onda ja lepo taj ajvar. Onda da donosiš ovde kad bude bio gotov. Doneću kako neću. Obavezno. Sada ćemo da vidimo, da nastavimo, odnosno naše servisne informacije. Ti si već ušao na sajt Beoeka. Jesam. I čikica, ovo je naranđast, crven i već kakav je oboj. Prihvatljiv, nešto lošiji kvalitet vazduha. Jeste, piše da je prihvatljiv. Piše da je prihvatljiv. E sad ovako. Kako je situacija po okruzi? Zagađen vazduh je Beograd-Obrenovac. Zagađen je Beograd-Lazarevac. To su zagađeni. I zagađen je Beograd na vodi. Verovalo ti ili ne. Tu je izgleda merna stanica pa pokazuje taj rezultat. Tako je. A gde je najbolji vazduh trenutno? Svuda je u principu prihvatljiv. Dobar je recimo Beograd-Ovča, Beograd-Jajinci, Beograd-Stojičino Brdo, Barajevo i tako. A prihvatljiv je u većem delu grada. Onda ćemo mi negde na kraju emisije da proverimo da li se kvalitet poboljšao, zato što se podaci ažuriraju iz sata u sat. Hoćemo, to bi stvarno trebali da uradimo.
A što se tiče, evo... Da proverimo kakvo je stanje na ulicama. Evo, stanje na ulicama, imamo kamerice ovde, pa ovo je Milina. Naš drug Predrag nije tu sa nama, ajde mi ćemo umesto njega da kažemo da li ima špice i gužve i u kojim delovima grada. Evo, recimo vidi autoput, Novi Beograd, ne vidi se ništa. Kolika je magla ili dim, šta li je ovo, nemam pojma šta je ovo. Ali je gužva. Sad ću da ti kažem, autokomanda je u jednom delu okej. U redu je. Brankov most kreće Krkljanac. Mostarska petlja, znači Beogradski... Znači, Brankov most zaobilaze naši gledalci, ako ne moraju baš preko njega. Brankov most. To si rekao je gužva. Da, može. Imaju onaj stari most, gazelu imaju. Tu može da se nešto uradi, ali ne još dugo kreće špici. Jeste, kreće. Koliko je sada sati? 10-8, pa da, već se zahuktava prilično. Evo, Beograd, sajam, Mostarska petlja, tu je baš gužva. Vukov spomenik... Nije strašno. Most Gazela. Nemojte na Most Gazelu. Nikako. A što je prazno? Koji je to most? Ovo. Ovo je ovde. Ovo je ovde. To je bulevar Milutina Milankovića, Most na Adi. Evo, Most na Adi. Trenutno vam je Most na Adi prohodan. Prohodan, da. Provozan, što se kaže. Opet je magla. Pazi, Pančački most, magla. Dobro, tamo je Dunav, pa pretpostavljam da je zbog toga. Slavija. Jedva se vidi. Slavija. Prohodna. Čista. Da. Eto. Tako da to nije strašno. Trg Nikole Pašića je okej. Mislim, nije baš ajde. Onako, gužva je, ali ne velika. E sada da još vidimo radovi. Gde će danas biti raspoređene ekipe Beogradskog vodovoda i kanalizacije? Biće u ulici Vojvoda Stepe na Voždovcu i to od broja 423 do broja 443. E, a sad, pošto smo mi čitali i čitamo... E sad nećemo čitati poruke ovog momenta. Zašto, Milane? Čitaćemo kasnije, naravno, ali sada ćemo da uključimo jednu vernu gledateljku. Koja nam se svakog jutra javlja. Koji bez njenih poruka stvarno ovo jutro, barem za nas, ne bi bilo tako divno, a siguran sam i za vas, budući da napiše stvarno super i lepu poruku. Baka Slavica, 74 godine, sjajno izgledate. Dobro jutro i hvala vam što ste sa nama. Dobar dan svima vama, pogotovo kompletnoj ekipi Informera. Vi ste svi nešto novo na ovom tržištu i od prvog dana uživam gledajući jutarnji program. Vi ste svakog jutra sa nama, je tako? Budite se sa nama, pijete kafu. Rekli ste nam, juče ste bili gosti u vašem domu. Jeste. Jeste. Malo je lošija veza. A da pitamo Baku Slavicu dok se veza ne uspostavi, da li je ona ostavila zimnicu? To bi bilo odlično pitanje za nju i da nam otkrije neki recept. To bi bilo stvarno dobro pitanje, jer sigurno sam da gospođa zna to da pravi... Toliko, kako bih rekla, slušamo vas. Ova Baka Slavica kupuje u prodavnici. Šta kupujete u prodavnici? Halo? E, čujemo vas. Malo smo imali problema sa... Zimnicu. Za mene samo se ne isplati praviti. Aha. A ne kupujete možda na pijaci da znate neko ko dobro pravi? Za neko divno čudo ja uopšte ne idem na pijacu. A kako je vaš jutarnji ritual? Kako je vaša jutarnja rutina? Da. Ja da vam kažem, ustajem svako jutro u 6:30. Primim svoju terapiju insulina i doručak, vas gledam, pijem kaficu i to je moj sat i po vremena za mene. Divno. Divno. U kom delu grada živite? Ja živim u Rušnju. Aha. I sad još nešto... Kažite, izvinite. Htela sam samo da vam kažem da toliko vam je program dobar, neuobičajan, da shvatate li vi da je ovo nešto novo na tržištu. Uživam uz kolegijum, jer tada vidim da ste vi u stvari normalni ljudi. Rekli ste nam juče da vam je kolegijum zapravo omiljeni. Pa jeste kolegijum, jeste podcast, to je nešto stvarno dobro. Prve info.
Evo, Milan. A to pa gledam svako jutro prvi info. A sa druge strane, dopada mi se raspevani četvrtak. Jeste, jeste. To je nešto baš lepo. To je potpuno novo, to nema niko drugi osim nas. A još nešto da vam kažem, u ovom jutarnjem programu toliko ružnih stvari, ali vi to donesete sa osmehom na nekako prihvatljiv način. A Slavice, da li se informišete uz naš dnevnik? Da, u 9 sati, to je opet i divna grafika dnevnika. A sve primećujete, svaki detalj. Ali imam i jednu, kako bih rekla, preporuku za vas novinare. Izvolite, za sve smo otvoreni. Obično su penzioneri ti koji vas gledaju. A nekako malo se bavite nama. Samo kad je povišica u pitanju, dajte da vidite, imamo mi u segmentu našeg života 1000 priča, 1000 potreba, 1000 davanja možemo. Pravo ste. A to niko ne shvata. Evo, mi smo upravo krenuli od vas. Vi ste penzioneri, da se vaš glas čuje. Evo prilike. Pa evo. Sad ja vas ne čujem. Evo, sad ćemo da opet uspostavimo vezu. Mi smo strpljivi, čekamo. Ne znam da li kad smo se čuli, da li mi možda čujete sad ovaj, kad smo se čuli, da. Pričali ste o Vučićeviću, da imate onako jednu pričicu. Kako ste ga upoznali? Jednu zanimljivost. Ja sam tog mladića tada videla prvi put pre 30 godina, kad je došao sa svojim školskim drugom da povede na venčanje moju ćerku. I nikad više ga nisam videla. Ali je ostao isti u mojim sećanjima kao što je bio tada na svadbi. To je nešto za mene mnogo lepo, eto, baš tako. Verujemo da je Vučko bio raspevan i tada, veseo, najveseliji, pretpostavljam. No kako da ne, kako da ne. Samo da vam kažem, ja nisam samo baka, ja sam prabaka. O, bravo. Imam pravnuku 2,5 godine i za jedno 10 dana dolazi dečko koji će, kako bih rekla, upotpuniti to moje zvanje prabake. Dečko će se zvati Despot. Ja, baš lepo. Šta ste rekli, za koliko stiže prinova? Pa za 10 dana. Pa to je vrlo brzo. Onda ćete da nam se javite sa tim informacijama. Jeste. I lepim vestima. A koliko se sećam, Vučko je rekao, kad se rodi neko ko će dobiti ime Živojin, dobit će pelene za godinu dana. Ja ubeđujem decu da promene ime, ali oni neće. Dobro, vidjet ćemo, možda nešto sredimo. A recite nam, baka Slavice, kako vi provodite svoje penzionerske dane? Da li imate neki hobi i čime se generalno bavite? Ja se jako teško sada krećem, ali dok sam bila aktivna u klubu gerontologije Čukarica, vodila sam dramsku sekciju, preko gerontologije i međugeneracijske saradnje starih i mladih i pod teatra, mi smo putovali i davali predstave čak i u Amsterdamu, Berlinu, Poljskoj. Znači, treće doba može biti lepo kad se lepo osmisli. A tu su naši klubovi za stare. Nažalost, ova korona nas je udaljila. 2-3 godine ono zabrane okupljanja, pa onda ljudi imaju strah od gužve. I nekako sporo se to vraća u normalu. Ali, da vam kažem, svakom je lepo onoliko koliko se potrudi da mu bude lepo. Tako je. Jeste, to je velika mudrost. I još nešto, kad ustanete ujutru, ne kaže se džabe, hvala, ja sam ustala, mnogi nisu. Pa meni je danas dan veliki. Da pročitam. Zaboravljamo na tu zahvalnost. Da, da, da. Ali evo, vi ste tu da nas podsjetite. Nama je mnogo drago što nas gledaju ljudi poput vas, što imamo ovako divne i kvalitetne gledalce, a nama je drago da ste vi prepoznali naš kvalitet. Kako da ne? I evo, gospodine Dudvarski, ako bude neke teme da neko se bavi jednom nedeljno o penzionerima, rado ću podeliti taj sled događaja šta bi trebalo ispratiti u životu jednog penzionera.
Odlično, odlično. Predložit ću ja svakako tu temu našim kolegama sa društva i oni će to sigurno uvažiti, naročito kad vas budem pomenuo. Računajte završeno. Samo da vam kažem još nešto. Pa, moje ime počinje na slovo S. To je sreća, svetlost, sunce. Ma sve na slovo S što je lepo, tako počinje moje ime. Jeste. Tako je, tako je, tako je. Ili bi mogli neki savjet za mlade da date? Da, što kaže Vučko, red, rad i disciplina. Nema ništa bez rada, ali i da se uživa sobstvenim zarađenim sredstvima. Eto, proverena deviza, da. Daj, tate, daj. Jeste, jeste. Ja sam, vi znate da sam ja malo romantik ovoj, pa sam mislio možda neka ljubav, nešto. Ma da vam kažem, ljubav. Ljubav je toliko široki pojam i svako ima svoje spoznanje ljubavi. Ne mogu ja vama reći kako ćete vi nekog voleti. Jeste, ali treba se voleti. Kako da ne, kako da ne. To jeste suština života. Kako da ne, baš tako. Baš Hvala tako. Vam najlepše što ste nam ulepšali ovo jutro i čujemo se opet za par dana ako se slažete. Kako da ne, ja sam za vas uvek tu. Nastavite da nas gledate. Puno vas pozdravljamo i želimo vam lep dan. Pozdrav za sve ljude u Informeru. Od čistačice do snimatelja i režije. Hvala. I oni vas puno Hvala. Pozdravljaju. Prijetno. Grle i ljube. Prijetno. Eto. Lepa priča i nastavit ćemo u ovom maniru da uključujemo naše gledalce. Da, sutra već novo iznenađenje. A hoćeš umeđu vremena pogledaš da li nam je sad stigla neka poruka? Daj, ti si nekako daj. Bolji. Ja sam stručni. Kada je telefon u pitanju te tehnologije. Da. Čekaj ovako. Sad ćemo da imamo. Ima više porukica. Aha. Kaže Mira, ama svi ste dobri. Eto. Ipak smo optimisti. A sad i uz vašu pomoć. Eto, drago mi je tako ljudi. To je širu čoč optimizam. Budim optimizam. Da, ti malo preglasila ona poruka tako u tom duhu. Jeste, evo Jasmina Miladinović, čini mi se da je. Jeste, Miladinović, kaže veliki pozdrav, super ste. Ovo nam je trebalo nešto novo, zanimljivo, što drži pažnju. Zdravo bili. I vi isto. Tako je, evo ga. U, dosta poruka. Ima kako hoćeš. Svetozar Stanković. Samo jedno pitanje, samo ću imamo koje je to pitanje. Aha, da li neki novinar može da sazna informaciju od prijavljenih roditelja za pomoć od deci od 10.000 dinara? Koliko je odbijenih prijava i jer sam samohrani roditelj, a ja sam odbijena, pa da se proveri zbog čega bi to... Proverit ćemo šta je u pitanju, pa ćemo da svakako ćemo potruditi već sutra da saznamo to i da vam kažemo ovako uživo programu. Jeste. Evo ovako, da vidimo još neki SMS, ako se slažeš. Može, još jedna poručica, idemo dalje, pa nastavljamo kasnije svakako sa čitanjem. Pišite nam umeđu vremenu. Da, nije potpisano porukica, ali kaže, ljubimo vas, divni ste, dajte nam volju. E, to je jedna poruka od malo pre, da, ona divna. Eto. Jeste. Eto. A sada idemo do zgrade Kolarca, do čuvenog zdanja koje čuva kulturu u našem gradu, zato što je na današnji dan 1876. godine umro čuveni Ilija Milosavljević Kolarac. Tamo je naša Valentina koja nas čeka sa svojim sagovornikom. Dobro jutro, Valentina, još jedno. Dobro jutro, Srbija. Dobro jutro, kolege, i vama ponovo u studiju. Dobro jutro, Srbijo, još jednom i našim gledalcima koji su se evo sada uključili. Kao što možete da vidite, mi smo odlučili ovo jutro malo kulturno da se uzdižemo. I to ne bilo gde, nego baš u zadužbini našeg dragog Kolarca. Ne znam koliko vas zna, ali on je testamentom 1877. godine u amanet ostavio nama 10.000 dukata kako bi obnovili našu kulturu i podigli je na viši nivo. A nešto više o tome reći će nam Danica Lazović ko je bio Ilija Kolarac i šta je on to uradio za nas. Eto, ukratko ćemo čuti nešto najosnovnije o njemu. Dobar dan, draga Danica, i hvala ti što si izašla u susret da govoriš za našu televiziju. Hvala vama na pozivu. Dakle, Ilija Milosavljević Kolarac bio je veliki srpski dobrotvor, zadužbinar, bogati trgovac iz 19. veka, koji je u amanet srpskom narodu ostavio hram kulture, nauke i umetnosti, Kolarčev narodni univerzitet.
čija je zgrada zvanično podignuta 1932. godine i dan danas, nakon više od 90 godina postojanja, i dalje neguje istu tradiciju. Hvala ti puno. Reci mi, molim te, kakve muzičke svečanosti možemo da najavimo da bi naši gledaoci znali kada da dođu? Pa u toku su Beogradske muzičke svečanosti, odnosno BEMUS. U produkciji Kolačeve zadužbine najavila bih dva koncerta predstojeća. Jedan je 4. novembra. U pitanju je Roger Ino, britanski kompozitor, pijanista, pionir ambientalne muzike, koji prvi put dolazi ovde u Beograd u sklopu svoje svetske turneje. Ovde počinje promociju svog novog albuma. I drugi koncert je, u pitanju je francuski violončelista Edgar Moreau, 23. novembar u Velikoj dvorani Kolačeve zadužbine. On će nastupiti u pratnji Beogradskog kamernog orkestra pod dirigentskom palicom Daniela Gajsa, a na programu su dela Baha, Haydna i Bartoka. Hvala ti. A što se tiče takmičenja, što sve tu možemo da očekujemo? Kakva nas takmičenja očekuju kod vas? Pa pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije, Kolarčeva zadužbina je raspisala jedan konkurs za takmičenje za najbolje mlade kompozitore. U pitanju je memorialno takmičenje koje nosi ime Andrija Čikića, dečaka stradalog u tragičnim događajima u školi Vladislava Vribnikar u maju ove godine. I zapravo konkurs je otvoren za jednu kompoziciju, za klavir ili bilo koji drugi harmonski instrument u trajanju od 2 do 5 minuta. I zapravo ovim smo hteli, ideja je bila da se podstakne kreativnost mladih, jer je i Andrija Čikić bio kompozitor, višestruko talentovan dečak koji je živeo muziku i čija je kompozicija emocije zapravo postala neki simbol dečje kreativnosti. Takmičenje je podeljeno u dve kategorije i prati sistem muzičkog obrazovanja u Srbiji kroz nižu i srednju školu, mada to nije uslov. Kandidat ne mora da bude, ne mora da pohađa muzičku školu. Dakle, prva kategorija su deca uzrasta od 10 do 14 godina i druga kategorija od 14 do 18 godina. Tako da ohrabrujemo mlade i pozivamo sve mlade ljude i kompozitore da se prijave na ovo takmičenje, jer smatramo da je ovo jedan divan prostor za samoizražavanje dečije kroz dečiju kreativnost i divan način da se prosto oda počast dečaku. To bi bilo to od nas, kolege. Kao što kažu, kultura je osnova svega. Studio. Jeste, Valentina, hvala ti. Znaš li od koje reči potiče kultura? Od latinske reči kulture, što znači negovati i gajiti. Dade mi sad, Valentina, šlagor ti da kažem ovo. Da si ja malo pravim pametno, obično ti sve znaš iz ovog vremetlova, ja ništa. E, malo prije smo pričali o zimnici, spremamo se uveliko za zimu, a da li si spremio vunene čarape i džemper? Vunene čarape i džemper? Jednom sam probao da spremim sirogojno džemper. To je bilo 90-ih kad su nosili svi patike, vučene trenerke i tako dalje. Onda sam ja teo da izgleda malo onako rustičnije. I kupio sam kod Beograđanke, tu su prodavali džemper iz sirogojna. I kupio sam taj džemper sirogojno. Naravno nisam imao pojma šta sam kupio. I preko majice sam ga obukao i to svrbi, grebe, znači ludilo. Jedino što ti nije zima. Ja kažu da vuna leti, hladi, a zimi greje. Tako je, tako je. Da ima to svojstvo. Tako je, ali ima neki princip, nešto ti ga kao zapališ iznutra malo, nešto s neko vatro prođeš, onda možeš da ga nosiš i tako. Ali ja to naravno nisam znao i to nošenje džempera nije dugo potrebalo. Popra, ajde da ponovimo to ove zime, da pokušamo opet, jer sad ćemo čuti priču. Milke Simić, koja ima 80 godina i do sada je isplela više od 500 pari čarapa, a ovim pletenjem se bavi od svoje 8. godine. Da čujemo priču u narednim minutima. Štite od hladnoće, poboljšavaju cirkulaciju i jedan su od omiljenih odevnih predmeta tokom hladnih zimskih meseci, vunene čarape. One su prepoznatljiv srpski odevni predmet koji nas podseća na toplotu doma i spretne ruke naših baka. Kad ih obujemo, često se zapitamo kako one nastaju. Odgovor na ovo pitanje dala nam je Milka Simić iz Paraćina.
Vunene čarape radim, ima sigurno 4, ako ne 5 godine. Onako bez veze sam počela, bila na Zlatiboru, uzela vunu, jedno dve kanure, rekao čekaj da počnem da uradim čarape, da vidim kako će da idu. I to od mene krene lepo. Ja čarape tako prodajem. Zaista, mušterije stare mi non stop dolaze. Kako koji priđe, pitaju me da li je ovo mašinski rad. Ja kažem ne, to je ručni rad. I oni kažu, u Ćupriji sam bila, prodavale su još 4 žene, po 500, po 600, a ja sam moje po 800. Sve su kod mene kupovali, kod njih nisu. To su mi, kaže, đotlave, to su, šta ja znam, nije im dobro, ne ispada se i kod mene, ja sam prodavala. Svake godine mene su išle čarape, koliko sam mogla da štrikam, toliko sam mogla da prodam. Iako svaki kraj naše zemlje ima svoje specifične šare i motive koji ih čine malim umetničkim delima, može se reći da se vunene čarape pletu na isti način. Za izradu jednog para milki je potrebno oko 12 sati. Kupuju i mlađe osobe, žene i muškarci, i muž i žena dođu i zajedno. I ona viče ovo mašinski, on kaže, ma, ovo je mašinski, ja kažem, ne, nije mašinski, rekao, to je sve ručni rad. I oni, sada da ja uzem samo da pokažem, njima je bitno, njihov broj, a to niko ne radi, sem ja. Znači vi nosite 44, 42, 41, ja to tako radim. I oni ovo, to im je bitno da to stežu. I šta ja radim ovo svodim, a ovi drugi ne. Osim što plete čarape, baka Milka hekla i odevne predmete. Ja sam članica udruženja u Jagodi Etno Forma, ali ja izlazim ovako svuda i onda oni tamo kad zovu udruženje, idemo. Bila sam i u Ravanicu, i u Kruševac, i u Varvarin, i u Despotovac, u Svilan, u svim gradovima sam bila. Organizujemo, idemo tako, nosimo robe. E, ja sam, tad sam, najviše sam prodavala ove stvari, haljine, džempere, bluze, i ove suknjice, to posle sam počela, sad skoro sam počela ove dečje džemperiće prošle godine i mene tako išli ti džemperići. A čarape koliko odnesem ja prodam. Vunicu kupuje sa Zlatibora, plete, štrika, šara, ne samo vunene čarape, već i takozvane naglavke, popke i patofne. Najtraženije su i pletene čarape jer one zimi štite od hladnoće, a tokom leta sprečavaju znojanje nogu. Eto, bavimo se zimskim stvarima, zimskim čarolijama. Baš lepo. A danas je inače Evropski dan trgovine ljudima. Da, i po tim povodom razgovaramo sa Kristinom Piskulidis iz nevladine organizacije Astra. Imamo na vezi Kristinu. Kristina, dobro jutro. Dobro jutro. Izvinite, ovo je moj glas usled prehlade. Pa na početku samo mala ispravka, danas je u stvari Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. Da. Tako da, mislim, Astra kao organizacija koja preko 20 godina radi na tom problemu, kao često ovim povodom, jel te se na ovaj datum i oglašeno. Izvolite. Pa ako možete, evo, za početak da kažemo gledalcima šta je to trgovina ljudima, šta to potpada, šta obuhvata taj termin? Pa trgovina ljudima je zapravo definisana krivičnim zakonikom, to je član 388, ali da zanemarimo pravne definicije, najčešće ljudi kada govore o trgovini ljudima, oni je povezuju sa seksualnom eksploatacijom, odnosno prinudnom prostitucijom. Međutim, pod trgovinu ljudima spadaju druga krivična dela, kao što je prinudni brak, prinuda na prosečenje, prinuda na vršenje krivičnih dela, prinudni rad ili trgovina ljudima u cilju radne eksploatacije, koja je inače sve češći oblik. I to su zapravo sve one situacije gde osoba zapravo ne odlučuje o svom životu, potpuno je u milosti i nemilosti osobe koja je eksploatiše i ne može svojom voljom da napusti tu situaciju eksploatacije. Jasno, a recite mi, mislim, naravno najosjetljiviji, ako tako mogu da kažem, deo ove priče su deca. Tako je, ono što je strašno, mislim, i to je neka globalna statistika i kod nas je isto, između 30% i 40%, ponekad taj procenat ide i do 50%, zapravo eksploatisanih osoba čine deca, odnosno dečaci i devojčice mlađe od 18 godina.
E sad, što se tiče devojčica, najčešće je seksualna eksploatacija, ali poslednje vreme se dešava da su to i neki kombinovani oblici, tipa radna i seksualna, ili prinuda na prosečenje i seksualna, ili prinuda na brak i seksualna eksploatacija. Dok što se tiče dečaka, oni su najčešće žrtve prinudnog rada i vrlo često, ukoliko su u vlasti neke kriminalne grupe, uslovno rečeno vlasti, onda su prinuđeni na vršenje krivičnih dela. A ko su još potencijalne žrtve predatora? Pa u principu, mislim, to je stvarno jedna široka grupa. Naročito ukoliko posmatramo nivo siromaštva, pa onda vi imate ogroman broj dece, mladih, pa i starih osoba koje su tako u nezavidnim situacijama. I onda prosto može da se desi da nalete na neku osobu koja im navodno nudi posao, a onda se ispostavi da ta ponuda nije bila tačna. Pa tako imamo poplavu lažnih ponuda za posao u inostranstvu preko interneta, koje sve mora podrobno proveriti. Zatim se dešava da vrlo često kada je u pitanju seksualna eksploatacija, takođe devojčice se često vrbuju na osnovu toga što prvo ulaze u neko prijateljstvo ili nazove emotivni odnos. Pa on može da se taj se dešava i uživo i online, a onda pijelte dođe tako do razmene eksplicitnih materijala, pa onda kreni to uslovljavanje i prinuda. I uglavnom su to znači ljudi iz siromašnih porodica ili što se tiče seksualne eksploatacije. I kod nas i u svetu istraživanja pokazuju da su to obično osobe koje prosto iz jedne nevolje, bežeći iz jedne nevolje, upadaju u drugu i da preko 80% tih mladih osoba zapravo ima iskustvo nasilja u svojoj prošlosti u smislu porodičnog ili partnerskog i da su tako nekako što je najbitnije možda, Kristina, kako ovome stati na put? Ba, mislim, to je ono što se kaže pitanje od milion dolara, ali postoje neke metode da se prosto to sve ublaži. Ono što je jako bitno je, na primjer, da se osobe informišu na vreme. Jedan od načina informisanja je da se jave nama, na primjer, na broj 011-785-0000, ukoliko dobiju neku poslovnu ponudu, a nije im tačno jasno o čemu se radi. Zato što mi, imajući u vidu da radimo preko 20 godina, dobro smo povezani sa sličnim organizacijama u inostranstvu, pa je lako proveriti poslovne ponude, da li izvesna firma postoji, da li zaista hotel postoji, ili kafić ukoliko neko ide tamo, ili neko građevinsko preduzeće. Onda takođe imamo i tim advokata da ukoliko potpisujete ugovor, pa se da ga prosto pošaljemo na analizu, pa da se vidi da li tu ima prostora nekoj eksploataciji, da li je to validan ugovor i takve stvari. To je jedna stvar. A druga stvar je sistemska. U stvari da svi mi zajedno, s obzirom na to da je problem mnogo većih razmera od onoga što se zapravo vidi i što se tiče socijale i što se tiče prosvete i svih osoba koje zapravo u tom nekom svom radu dolaze u kontakt sa mladima naročito ili sa mladima iz osetljivih grupa, da prosto znaju što više o ovom problemu i da bi mogli to znanje da prenesu osobama s kojima su u kontaktu da bi ove znale kako da se zaštite. Pa onda u smislu i što se tiče pronalaženja posla i kako sigurno da koristi internet i šta su pokazatelji da im neko ne želi dobro i tako dalje. Znači, mora jedna sistemska akcija je neophodna koja uključuje različite strukture. Ako dozvolite samo evo da vas pitam još, sticam okolnosti, pratim Crnu hroniku i suđenja. Imali smo više puta slučaj da nakon hapšenja neće osoba da svedoči, žrtva trgovine ljudima neće da svedoči zato što njoj posle toga je nesigurna budućnost, da tako kažem, tako nesigurna je pod znacima navoda. Kako rešiti taj problem? Kako hrabriti žrtvu? U principu, to je, pa znate šta, to je, ajde sada kažem drugo pitanje od milion dolara, šalim se, ali u suštini, mislim, vrlo je kompleksno. Naročito, evo, Astra radi analizu sudskih presuda već 12 godina. I nekako vrlo se često dešava da u samim sudskim procesima neko krivično delo koje je tretirano na početku kao trgovina ljudima, kasnije bude da bi se ubrzali proces ili zbog potencijalne korupcije. Desi se da je delo prekvalifikovano u posredovanju u vršenju prostitucije. To znači da počinilac dobija minimalne kazne, mislim, od 6 meseci do godinu dana, ponekad i uslovne kazne. I onda to je jedna stvar. Drugo, osobama koje su naročito u seksualnoj eksploataciji, vrlo često se preti u smislu da će im da će učiniti nešto njima ili njihovim porodicama.
Tako da su prosto osobe se osjećaju nezaštićene u ovom sistemu i retke su one koje dopru dotle da se osmele da dođu do sudova. Naš zadatak, pa i zadatak sudova, jer postoje specijalne službe za sprečavanje sekundarne viktimizacije i pomoć žrtvama i svedocima krivičnih dela, je da pružimo svu moguću podršku tim osobama i kojim po zakonu sleduje, a i ovako zato što mi jesmo na neki način kao društvo odgovorni i za njih i za to što im se dešavalo, i da nekako pokušamo da zajedničkom akcijom nekako pružimo nadu tim žrtvama da sistem ipak nešto radi i da postoji mogućnost da se u jednom trenutku i one vrate u neke normalne tokove, pa zato radimo i program osnaživanja u smislu dodatne edukacije, onda pomoći pri pronalaženju posla ili ako osoba nema sređenu dokumentaciju, vođenje kroz institucije, pronalaženje advokata koji je senzibilisan da može s njom da priča. Tako da nekako, mislim, baš je kompleksno i potrebno je da se što prosto više ljudi iz različitih struktura uključuju u rešavanje problema. Jasno. Hvala vam najlepše na Hvala vam puno. Slaganju. Hvala vama, prijetno. Sad? I evo ga naš Vreme plov. Dogodilo se na današnji dan. Milane, ko startuje danas ili ja? Imamo dosta datuma da prođemo. Ne moramo se, ajde, najbitnije da izdvojim. Pošto dajde da se nadovežemo na ovo, da je danas Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. Tako je, danas je Svetski dan posvećen menopauzi. Da. 1692. Ovo se mora da zapišem. Počela gradnja Petrovaradinske tvrđave u Novom Sadu. Znaš, u Novom sam tamburaša, znaš? E, da, Petrovaradina. Sam tamburaša s Petrovaradina. Da, onda nastavljamo dalje. 1867. godine Amerika formalno preuzela suverenitet nad Aljaskom. Da pomenemo i ovo što je Valentina malo pre ispričala. 1878. umro Ilija Milosavljević Kolarac. Tako je, a 1912. godine objavom rata u Turskoj Srbija ušla u Prvi Balkanski rat. Tako je. 1922. osnovan je BBC. I moram da kažem, da se pohvalim, da sam ja jednom prilikom dobio nagradu od njih. E, to je baš lepo. Put u Brisel. Kad je to bilo? Put u Brisel, pa to je bilo, sve ću ti kažem, 2004. Evo ga, dobitnik prestižne nagrade. Išao sam u Brisel i naučili su me na francuskom da kažem Kosovo la cour de Srbije. Kosovo je srce Srbije. Onda sam ja to išao i pričao po tim institucijama sve vreme, tako da ne znam da sam im se svidio, ali tako je kako je. Ali bit će još nagrada. No, pa bilo sam. Tek slede nagrada za tebe. Da, tako je. 1931. umro Edison, američki fizičar i pronalazač. Dobro. 1934. godine rođena je Dušanka Kalanj. 1955. počela proizvodnja automobila Zastava 750, popularnog Fiće. Fića, pa da, on i danas ne izlazi, evo ga, ovaj moderni samo zuje po Beogradu. Retko viđam one stare, mada ih ima. Ali meni, recimo, apsolutno neverovatno kako su ljudi mogli da putuju cela porodica i stvari, sve njim na more. E, pa to da. Ima li danas neki primjerak Fiće da se vidi na ulicama? Ima, pa u Beogradu ja sam vidio sam neki žuti, ono, i to je lepo očuvan, verovatno je old timer i to, pa ga čuvaju i ljudi. Ali stvarno, kad pogledaš kako se četvoročno na porodicu, unutra se stvarimo, hop, idemo na more. U onu konzervicu, ali tako je slatka neka. Pa je, jeste, ali... Trebaju ti one slušalice da ne budu. Da, kada je vidi bar ovako na slici, nekako budi neku nostalgiju. Jeste, to je tačno. To je tačno, stvarno. Ali dobro, idemo dalje. 1956. rođena je Martina Navratilova, čuvena teniserka. A 1967. sovjetski vasionski brod Venera 4 ušao u atmosferu Venere kao prva letelica u istoriji astronautike i emitovao podatke na Zemlju. Jel se slažeš sa onom da su žene sa Venere, a muškarci sa Marsa? Ja se slažem sa tim. Slažem se potpuno sa tim, jer svakim danom
shvatam da smo mi baš različiti, ali ne znam da su te dve planete blizu jedna drugoj, jer tolika privlačnost postoji između muškaraca i žena. Plus i minus. Ne možeš, minus i plus. Kako kažu, ono, ni sa njima, ni bez njih. Jeste. Tu smo da se nadopunjujemo svakako, a sada sledi naš segment Budi human. Sad ćemo da vidimo. Mogli bi možda da pustimo i ovu... Da. Da vidimo možda ovu tužnu priču što smo pripremili. To je iz naše edicije Budi human, tako smo ispremili, da. Reći ćemo, niz tragičnih događaja zadesilo je porodicu desetogodišnje Nevene Borisavljević iz Kosjerića, ali ona je uprkos tome odličan đak, a evo prilike da mi uputimo apel i koliko možemo pomognemo njoj i njenoj porodici da malo lakše živi kako bi im se uslovi poboljšali. U selu Zarići, 12 km od Kosjerića, žive Snežana, njena maloletna ćerka Nevena i jedva pokretni brat Spasoje. U zaseoku bez asfalta, kući bez vode, daleko od očiju javnosti. Nakon porodične tragedije, za ovu tročlanu porodicu sve je krenulo nizbrdo. Posle 2018. godine desilo se to da mi je prvo u avgustu majka umrla. Potom 2019. u maju mesecu mi pogine brat, najmlađi koji je 88. godište. 30. godine 2019. mi umire otac u novembru. Ostala sam sama, kao najjača, a u stvari mislim da sam najslabija. Brat mi je bolestan, ima Parkinsonovu bolest, vodili smo ga ja i pokojni brat. Da vidimo u stvari šta od čega on bolo. Spasoje, umesto da je glava porodice, osuđen je da mu drugi pomažu u osnovnim životnim aktivnostima. Ipak, iako se kaže da bolestan čovek ima samo jednu želju, njegova želja je lako ostvariva. A drago mi je da vidi da se uradi ova kuća, staze i da se dovede voda. To sam srećan. Molim se, Gospodu Bogu, samo da još ostanem na nogama, jer ne bi znala posliku. Ni želje njegovih ukućana nisu velike, a najveći problem jeste voda i kupatilo, jer u 21. veku umesto njega i dalje koriste korito. Pa najviše bih htjela da imam svoje kupatilo i kada, pošto sam skrenula u Seču reku, imam dosta drugara i ja želim sada kad oni dođu kod mene da možemo u moju sobu. Često me pita kad se kupam, a pita me dok ćeš mi majka kupati u koritu. Mislim, pošto ona nije više baš tako mala za jednu kadicu, u stvari. To nije korito, to je jedna kadica. Kad je bila beba, tad sam je kupila tu kadicu. Ona se još uvijek kupa u tom. Sebe kupam deo po deo. Nevena je učenica 5. razreda osnovne škole u susednom selu, do koje prepešači gotovo 10 km, osim ako je ponekad ne poveze automobilom neko od komšija. Dete koje je od 1. do 4. razreda bila odlična, sad je pošla u 5. Jako je skromna, ne traži previše. Ponosim se njom, ona je moj ponos. Zbog nje živim, zbog nje se borim. U zimi je klizavo putem i ponekad ne može od ovih komšinica otac, ne može nas odvozi zato što je putem klizavo, pa idemo peške. Mama mi uvek da jaknu i znam da se ona uvek kad je kod kuće, ona se brine da meni ne bude hladno ili tako. A kao po pravilu, kada nesreća zakuca na vrata, mnogi koji su se činili bliskim jednostavno nestanu, pa svoj teret, makoliko bio težak, moramo... Borim se, ali bojim se bolesti i za sebe.
Nevena Borisavljević je jedno skromno i uprko svemu srećno dete, koje zaslužuje mnogo bolje uslove života. Kao i mnogo puta do sada, ujedinimo se da pomognemo, jer dečiji osmeh nema cenu. Za Informer televiziju, Marija Nikitović. Zaista Nevena je divna kao i cijela njena porodica i nadamo se da će humani ljudi prepoznati koliko su oni dobri, koliko njihov doprinos može da upravo Neveni i njene porodici učini, kažem, uslove života bar malo bolji. Jeste, stvarno, ljudi, pomagajte. Nekima je baš pomoć potrebna. Mi smo tu, naravno, pomoći ćemo im koliko možemo. Ali evo, mi smo dobili još jednu porukicu od Brile. Odakle je Dobrila, moraš to da kažeš? Da kažem, a najbolji ste pozdrav iz Moskve. Da, znači gledamo se i u Rusiji. Jeste, evo. I poslao nam je Ružicu, da. Šta? Milane, mi smo završili. Dolazimo do kraja. Meni je baš žao. Ja sam se taman zagreo. Znači, još sad bi mogao još 2 sata. Ali nema veze, sutra smo u istom sastavu i nastavljamo baš ovdje gdje smo stali. Može, dogovoreno. Tako da gledajte nas sutra u 7 sati, tačno Prvi Info na Informer televiziji. Jeste, gledajte Prvi Info i ostaje program na TV Informeru. Pozdrav!